Sad kad izađemo, odavde. Prvi ćeš mi sandvič. Neću. Da. A onda kad pojedem, donećeš Coca-Colu svoju. Neću. Da popijem. Pa ćeš mi ruku praviti. Nođu te dodam da legnem u krevet. Pa ćeš me pokriti. Možeš dodaš da završiš, da skineš meni kostu. A onda ćeš ujutru da dođeš, da čim čuješ muziku, da me probudiš. Ja ću da spavam, a ti že me budiš. Ti bi to volio. To, to što si rekao da hoćeš da budem tvoja marioneta. Sad ćeš napraviti da jedem. To si, što si rekao da sad sam... Sad ćeš mi napraviti da jedem. Ako sad na koncima kao... Nisam. Nisam na koncima. Zbog Miće. Ja sam ih podijela. A što nisam Miće? Čije su? Čije su? Od Mije. I Miće nas. Što? Živo biće je tu. Nema jedine. Da imaš osjećaj prema tome? Neče. Naravno da imam. Imaš? Ja sam neko bez osjećaja. Ne pitam. Možda se nekad se ne tumačim u isti način. Tumačim ga ja. Na način na koji treba da ga tumačim. Ja. Ti ne smiješ mene da dotakneš. Gdje tebe kad bi dotakao? Pa ti ne smiješ. Ti bi se naježila. Ovakav čist dodir. Se plašiš. Nisi. Što ti misliš? Ispredala sam ti. Da. Ja to znam. To ti misliš? Šta? Da kunim se. Ti još ne kunem u realiti.